Evo, jedan dugačak pičić. Ovo je dobra. Evo je jedna prva za danas. Ovo je dobra. Ajde mala. Čekaj. Velika voda, velike ribe. Opa. Čekajte slika, molim. Čekaj. Moment, ribice, moment. Pustam te odmah. Bravo, ajde. Ajde, idi. Bravo. Evo je. Evo je napokon. Na beli meps. Dođi. Ode, neka je. Na veze. Evo je. Evo je. Evo je. Jedan malec, pa dobro. Bitno je da radi. Čekaj. Nećete slikati. Dakle, mučimo, gledaj. Gledaj, uvijek ima rib. Šta se... Stamo. Trebamo još. Evo drugari, završio sam današnje pecanje, uhvatio sam 3 potočare, jednu možda preko 25 cm, ono je bio oko 20, ništa se drugo nije javilo, pa pozdrav Aleksandra Kolarevića, vidimo se možda sutra, ako budemo vremena, pozdrav drugari.